građana, pored dosadašnjih načina komunikacije sa građanima u vezi sa podnošenjem pritužbi, ustanovio je još jednu, a to je postavljanje video linka sa građanima 10 lokalnih samouprava u Srbiji. Među tih 10 lokalnih samouprava je i Bor, i građani Bora će od ponedeljka, svakog ponedeljka i srede, od 13 do 15 časova moći direktno u ovom prostoru i prostoru Narodne biblioteke u Boru da podnesu pritužbu građana ukoliko smatraju da je neko njihovo pravo činjenjem ili nečinjenjem organa, državnih organa, organa javne uprave ili lokalne samouprave kada primjenjuje državni propust povređeno. Jako nam je drago, kao lokalnoj samoupravi, što smo ušli u red 10 opština da smo počeli sa ovim projektom, znači elektronski pristup zaštitniku građana. Svesni smo svega toga i uloge zaštitnika građana i sigurno da ćemo sa ovim projektom omogućiti ljudima da što brže i što bolje, što neposrednije, znači dođu i da ostvare nekako svoje prava za koje misle da su ugrožena. Mi u lokalnoj samoupravi nemamo još uvek zaštitnika građana, ali ćemo verovatno u ovom periodu to pitanje staviti na dnevni red, pa se nadamo da ćemo verovatno možda u sledećoj godini i tako imati i zaštitnika građana koji će biti normalno ispred lokalne samouprave. Jeste nešto što ide u prilog opštoj ideji razvoja bibliotekarske delatnosti, a to je da je biblioteka informacioni centar i da će ona pomoći korisniku da dođe do prave informacije koristeći sve moguće resurse koji postoje. Ovaj projekat, kako god da je dužan termin, omogućio je da biblioteka ima računar sa video linkom, tako da je i to sada jedan dodatni tehnički napredak koji će omogućiti za vreme trajanja ovog projekta dobijanje informacija tada od tima pravnika, zaštitnika građana, a kasnije verovatno i za neke druge svrhe koje će biti upravo u funkciji pribavljanja pravih, najhitrijih informacija onom korisniku kome su potrebne. Jedino mogu da kažem da jeste da na plakati piše da će ponedeljkom i sredom od 13 do 15 časova zainteresovani moći da komuniciraju sa zaštitnikom građana ovde iza u ovom separeu, ali zato svakoga dana u dve različite smene kolege, to je moja draga koleginica, bila je tu, Nina Božović i Draga Tešović, bit će dostupni svojim sugrađanima, moći će da prave neku vrstu rasporeda, nekakvu listu, davat će im dodatne nekakve sugestije i jednostavno pomoći svakome da na pravi način ili popuni onu prijavu koja će se poslati ili da ponedeljkom i sredom komunicira. Biblioteka i njeni bibliotekari otvoreni svakoga dana, rade i subotom, te prema tome očekujem zaista da rezultati, život ovog projekta i rezultati koji se budu ovde ostvarivali samo će ići u prilog već stečenog poverenja koje ova ustanova ima u svom